Drvko. Zdravo, Drvo. Drago mi je da te vidim u vrtu. Takođe, takođe. Šta se dešava, Marko? Znaš da volim sa tobom da se ispričam o svemu. Naravno, pa sve i svašta. Ne znam više nigde da, odakle da počnem, nigde da završim. Tako da, sve i svašta. Eto, ajde krenemo od sinoć i ove situacije vezano za Milicu, Terzu, Miljanu i ovo sve. Negde sam sa Lepim Mićom pričao sve ono što je sinoć negde i stiglo kao pitanje. Pričao sam pre tih famoznih pitanja, da ne bude posle, vi slušate pitanje ili ne slušate pitanja, od A do Š sam im rekao sve ono što je i stiglo u pitanjima i negde apsolutno se slažem u tom nekom pogledu sa gledalcima, gde Milica se jezivo ponaša prema Terzi, katastrofalno. Oni su se sad urotili u neki klan, su se uhvatili, Bože mi ti oprosti, pod vođstvom Ivana Marinkovića, ali vidi, i prethodni sam im razvalio, tako da ću i ovaj. Od Milene Matore, njega, ništa više nije ostalo, tako da neće ni od ovog ostati, zato što su jako kvarne stvari rade, jako ružne stvari se tu rade, a onda se sve to podvodi pod neku šalu i neku budalaštinu. Milica se jako ružno ponaša, laže, maže, kvarna je do iznemoglosti, a onda posle toga sve to predstavlja kroz neku ljubav. Pa onda kažu, normalno je, kaže, ovaj retardirani degenerik od analitičara, kaže, ko se bije, taj se voli. Pa ko vas je, druže, učio da se svađate i takve stvari radite s ljudima koje volite? Malo su udareni, ali šta da im radiš? Onda posle toga na sve to ih potpaljuje Marinković na onako ružne, kvarne negde načine, baš ružno, tako da cijela ta ekipa je jako užasna što se njihovog ponašanja tiče. Ali pravo da ti kažem, prvo ne znam ništa iskreno, ti kažem da očekujem od čoveka koji ima potpuno, mislim sad na Marinkovića, potpuno negde odsustvo empatije za sobstvenu decu i za žene sa kojima ima decu. Evo, ja sam i razmišljao vezano za Miljanu, pa šta mi je čudno što se ovako ponaša prema Miljani. Znaš, treba Miljanu diskvalifikovati, a tu zarađuje novac za njihovo, za dete koje on napravi, u stvari, ja ne mogu kažem da je to njegovo dete, to je, on je samo negde biološki otac. A onda kad vratim film i sve ono što je izgovorio za Gocu, znaš, kaže on, ja kada sam mu rekao, mene boli uvo što će Jovana Siki da priča, on i ostale stvari, to su njihovi partneri, na kraju krava koji šiše njih i njihove partnere, ali negde sa druge strane kada pogledam, mogu mnoge stvari da zaključim. Nenormalno je da neko izgovori onakve stvari, mislim na Gocu Tržan, za Gocu Tržan, da izgovori onakve neke stvari, a dete mu je trenutno u pubertetu. Vrlo dobro znamo kakve posledice može to da ostavi na psihu deteta, da neko kaže na televiziji da je njegova majka dok je bila u braku opštila sa prijateljima i da su to razlozi razvoda, a onda posle toga kad treba da se jadan bude povređen, onda se to uveže sa mensurovom podelom budžeta, gde se kaže da je on završio kao alkoholičar baš zbog tih nekih takvih stvari. Kaže, on pričao je to pre 10 godina. Da, pre 10 godina je to dete imalo 2 ili 3 godine. Sada to dete ima 12, 13, 14, koliko već godina. Pritom je to neko fino dete po svemu sudeći. Niti negde se javno eksponira, niti ti izlazi u medije. Verujemo crmote, ne bi ni ja iskreno da ti kažem. Ali negde i Goca ga usmerava, vaspitava, ono što ja znam pričam. Usmerava, vaspitava, valjda na pravi način. Dok on tako eto ide po televiziji, laprda gluposti kako je majka tog deteta takve stvari radila. Iskreno da ti kažem, to niko normalan neće da uradi, ako ne zbog majke tog deteta, na kraju krajeva zbog tog deteta i odrastanja, to dete sada ide u školu, a vrlo dobro znamo na koji način može to da sve da funkcioniše. U školi kažeš nekom detetu nešto ružno, on kaže, aha, ali tebi mama je bila s tatinim prijateljima. To su strašne stvari koje ostavljaju posledice na psihu i odrastanje deteta, posebno u tom periodu. I onda kad pogledam sa strane, pa šta mi je čudno? Šta mi je čudno? U svim ljubavima vidi fejk, u svim vezama svi su mu fejk, samo oni nisu fejk. Znači, to su tako, ovi ljudi ne pričaju ono što misle, Drvo, zato se ja jako nerviram. Ovi ljudi ne pričaju šta misle, ovi ljudi samo pričaju ono što bi oni želeli da tako bude. Bore se tu za mesta, on bi želeo da bude ja,
kako može Đedović, a ja ne mogu ovo, kako on može ovo? Druže, ti kad budeš Đedović, ti možda budeš mogu. Do tad šta da ti radim? A to će biti na sveti nikad. Tako da, to su takve budalaštine, tako se loše ponašaju, takve niske stvari rade, toliko ružne podmetačine, Anđelu Aniti, Aneli Janjušu. Znaš, one seljačke fore, kad se dvoje ljudi koji su zajedno svađaju i ti staneš na stranu jednog da bi mu dao vetar u leđa, da jebe mater ovom drugom. Oni takve stvari rade, oni to rade, ali meni se to iskreno, da ti kažem, jako ne sviđa. Ali u većini, kažem, na primjer, ili Mići, ili ovom, ili Anđelu, ili Peri, Miki, Žiki, oni negde dobace, a ja kad zapne, ustanem, jer ja kad ustanem, oni se svi učute. Tako da ja negde ne mogu s njima ni da se svađam ko čovek. Ali siguran sam da će biti prilike, popustit će im kočenice, a to će mi predstaviti veliko zadovoljstvo. Pravo da ti kažem. Što se drugih stvari tiče, evo, Anđeli, oni te danas, Baš sam hteo da te pitam, da li si čestitao? Jesam, da vidiš. Dobio sam i čokoladu, ali mi ovo deluje ko pločica, ono za stanove, pa ću da isečem ovako, pošto njih nervira moje prisustvo jako ovde, jer bi svi negde kad porastu bili ja, pa ću ovako pločicu ovu da isečem i da zalepim na vrata ulaska u belu kuću, da ih nerviram još više, pa da vidim ko će da pocepa, se smeje. Tako da ću im džigerice pojesti, to nemoj da se sekiraš, na ovakav ili onakav način. Jesam, malo pre su došli, kako se zove, do mene dok sam pio kafu, doneli mi čokoladu. I negde tu, mi, Anđelo i ja, sedimo dole zajedno na onoj garnituri i uvek kad dođe do nekih čarke, oni imaju oko nekih, oni su takve budalaštine, svađaju, vojim ja oca i sina, oni nisu normalni. Oni se svađaju da koliko šifre oko Instagrama, ko će koga da zaprati, onda kaže, vidiš kakvi su, svađaju se oko šifre oko Instagrama. Pa ne, a oni koji se svađaju oko laži, oni koji se svađaju oko alimentacije za decu koju ne izdržavaju, oko ovoga, oko onoga, oni su real. Ali ti ako imaš sitnu neku raspravu, to ti je fake. Ma nemoj priči, pa bolje se svađam oko Instagrama, druže, sutra u vezi, nego da se svađam oko toga što neću da izdržavam dete sobstveno. Znaš, to je top. Znaš, to je top kad ne daš deci da jedu. Ali nije top kad zapratiš nekog Instagramu, pa oko toga imaš nesporazum. Tu su toliko nerealni, toliko mrze, toliko su pakosni, toliko su zavidni. Ja nemam šta. I ispaljuju sve one fraze koje ni hejteri po mrežama koriste. Kaže, aha, ti ovo zbog onog, ti ovo zbog onog, zato što znaju da će se to napolju čuti i ti degenerici koji žive u teorijama zavera, kao i oni što žive u teorijama zavera, da će oni to da iskoriste i oni će tako nekome da napakoste. Iako su kvarni, vrlo providni, vrlo smešni, i jezivi. Što se Anđele i Anite tiče, evo malo pre ti i matora bila, što se tiče toga svega, ja sam apsolutno podržavam sreću i nastavak daljeg života ljudi koji žele da budu srećni. Što ću ja tučem nekog lopatom ovde da, što je nekad nešto uradio, pa svi smo nekad u životu neke stvari uradili. U redu da smo ispaštali zbog tih stvari i treba da ispaštamo zbog tih stvari. Ali ako će neko da ide dalje, ja bi sad matoru podržao da se smuva s nekim. Evo, najviše bi je podržao s Jelenom Marinković da se smuva. Znači, tako da, znaš, to su neke stvari, bre, nastavite dalje svoj život, idite u tri lepe majčine, budite srećni, jedna na jednu stranu, druga na drugu stranu. Evo, ova s Anit s Anđelom, lepo, apsolutno ću sve to podržati. A onda kažu, mislim, pričaju ljudi uđu u reality, useru se na početku. Šta kaže, ja ću da ih napadam, nemoj ti, ja ću da ti vratim, pa ti nekog da šutneš. Ma meni te rečenice iz glave ne mogu da izađu. Veruj mi, ne mogu iz glave te rečenice da mi izađu. I sad sve što se progovori na bilo koji način, meni nema nikakvu težinu. Jer je to svesno, željeno i namerno rečeno, a ne zato što ti zaista tako misliš. Ti ne možeš da misliš nikome dobro ako kažeš, ja ću da ti vratim nekog ko ti kažeš usro se u život, a onda posle toga ti ćeš da ga šutneš. Joj, vidite, molim vas, izvinite, molim vas. Znači, ovo su odroni teški. I samo ih gledam sa strane i jako sam srećan što sedim tamo sa strane, pa i sa Anđelom prozborim po koju, pa i Maja tu negde prozborim po koju. Ali jako sam srećan što gledam sa strane i gledam muljaže šta rade i kako rade. Jako kvarni i jako bezobrazni. To je ta ekipa jezivih likova. Od Ivana preko Milice, ove, kako se zove ova, Teodora Bebicina, pakao, vidi sve čari ovo zemaljskog pakla sabrane u metar i po stola.
Eto, najiskrenije, ako mi veruješ. Marko, da. Juče je bila burna svađa između Aneli i Anjuša. Mm-hmm. Kako to komentarišeš? Uf, znaš kako ću da ti iskomentarišem to? Za svađu Aneli i... Počela je svađa oko toga što je Maja ustala da kaže svoj komentar. Aneli je u svom besu negde iskomentarisala. Janjuš je tu rekao da Maja ima pravo da je vređa ako ona prvo uvredi. Prva je uvredila i tu je Janjuš u pravu. Ali, da se vratimo na ono vezano za Alibabu i sve ostalo. Ja razumem, Aneli je rekla kao otišla bih sama. Iskreno da ti kažem... Janjuš je jako zaljubljen, ali baš se pogubio, mnogo se zaljubio. Vidi, nikad u životu, retko kad sam, ovako su se zaljubili, samo Šaki i Matora se zaljubljuju. Baš se zaljubio i negde mu to ne da da on to sve prizna. Ona kad je rekla da ide samo u Linz, njemu je pala klapna. I tu je malo kod njega i ljubomora, a malo ima i straha za ono što ona kaže. Meni samo ona nije jasna u određenom trenutku. Sve se dešava, čuli smo i da je tukao, i da je tukao na dan sahrane njenog oca i sve ostalo. Ja razumem da je ona hrabra, da nju baš briga, da to nju ne interesuje, da ovo da... Ali s druge strane, mora da razume nekog ko nju voli. Njoj bi, kad bi krenula, njoj bi i mama i sestra i brat rekli, joj si bre ti normalna bre budaletino, jedna ded ideš budali na noge sama. Tu je negde Janjuš odreagovao, ali Aneli je takva da kad pogreši, ona pokušava da se čupa iz te greške. Mesto kaže, ja bi ga pogrešila sam, desilo sam. Mada je tu negde do duše, sad kad vraćam film je rekla je to, ali negde svi je napadaju zato što oni svi čekaju na njenu jednu grešku da je tu iznapadaju, a onda onako perfidno stanu na Janjuševu stranu, gde ti sinoć, Ivan Marinković, kaže Janjušu kao, e, tu si u pravu, znaš, tu si u pravu, nije kafu popio s njima, oni znaju ko je u pravu, ko nije u pravu, nisu kafu popili mimo stola sa njima. A za stolom se priča 0,5% svega onoga što se dešava sa strane. Tako da, izmirili su se, vidim zagrljeni, idu i sve ostalo. Veruj mi, njihova ljubav je jača od svih tih čarki i to sve je nešto što će da nervira Janjuša, sve je nešto što... I da, ume da bude jako pogana kad se svađa. Jako pogana Aneli ume da bude. Ja razumem sinoć ono što je Janjuš pričao kad ona krene ovako, ali ne zato što deluje mi ne zato što želi, nego ne zna kako da iščupa sebe iz govana. Tako da, kad krenu te negde njihove svađe, da Aneli zna da svoj temperament negde povuče, manje bi svađa bilo. Ali i ovako, vidi da ti kažem, pa negde je i zdravo raspravljati se na taj način, ali ume da bude pogana u tim svađama i stvari koje priča umeju Janjuša jako da iznerviraju i ume da zapamti, kao Maji što pamti reči koje je izgovorila, što je normalno, i onda sinoć je krenula da je reže, da odgovara. Ja volim kad se Aneli svađa, meni je to simpatično, iskreno ti kažem, ali ne mislim da to može bilo šta njihov odnos da ugrozi, da će to nešto njihov odnos poremetiti, ne. Oni se posvađaju za 5 minuta, ne mogu jedno bez drugog, pomire se. Tako da, neće to ništa njihov odnos ugroziti, nek se svađaju, zanimljivije malo da vidimo, da čujemo, ali neće to poremetiti. Janjuš, vidi, ona voli ona Janjuša, ali koliko Janjuš nju voli, ja to u životu svome video nisam. Ali zaista nisam da kreće da upada u ona stanja u kojima sam samo viđao Šakija i Matoru. Kako ti vidiš njihovu budućnost? Vidi, da ti kažem, Drvo, ako uspeju napolju da odole svim onim stvarima koje će ih čekati, a to su stravični napadi i sve ostalo, jer je taj, onaj maneken za goveđi gulaš, takve strašne stvari izneo za Aneli, dao, koliko ono koliko čujemo ovde, a opet zaboravljajući da je to majka njegovog deteta i da su to katastrofe, vidim, evo nek je najgora. Evo neki je najgora. Ti si, druže, 3 godine, živeo, sedeo, jeo, pio, rodila ti dete i ti sad rokaš, druže. Ja ne znam šta je, bre, Drvo, s ovim muškarcima. Evo, kunem ti se životom. Ovo su tropostotni rastvori muškaraca. Kunem ti se životom. Ovo je tropostotni rastvor muškaraca, sve. Šta je, bre, ovo? Ljubote, sunce, roditi neko dete. Podiže, gaji, kupa, pere, hrani. Vaspitava.
I ti, druže, evo poruke, evo poruke. Pa sram te bilo. Ovi ljudi, ovo su te, ovo, ja u životu svome, ja ne mogu ovo da razumem nikad u životu. Evo sad počnem se nervirati. Ja ne mogu ovo da razumem u životu. Oni na tu decu, oni bre više gledaju bre kerove nego decu. I treba da čuvaju i životinje i ljude i sve ostalo. Ali oni na tu decu gledaju ko na krpu neku, ko neko sredstvo za raskusurivanje u njihovim patološkim odnosima u kojima se nalaze. Jebote, oni decu koriste u razračunavanje sa partnerima, umjesto pilješ u to dete. Vidi, crna je sudbina ovo, Jan, ili ja da ti kažem odmah. To dete sutra treba podizati, vaspitavati i sve ostalo. A genetika je, evo čusmo kakva. Znači da nema, ovi ljudi nemaju empatije prema sobstvenoj deci, bre. Pa šta da očekujemo, šta će za nas da pričaju, šta će nama da rade? Njih ne interesuje mentalno zdravlje njihove dece koje sutra treba da odrastu, ovom da vidi, ta Lena mala, da vidi šta je ovaj pričao za majku, ova da vidi šta je ovaj pričao za njenu majku. Ti ljudi su monstrumni. I ja posle kad kažem da te nakaze moralne treba hemijski kastrirati, onda ljudi kažu, ju kako to da kažeš, evo lepo kažem. Te degenerike, treba im zabraniti takve stvari. Što bre, uništavaju život deci. Uništavaju. Znaš koliko to treba da se ispravi, ako se ikada ispravi. Što se trebaju čitaju naslove o svojim majkama. Užas. Svemu tome, oni kad izađu, Janjuš Janeli, treba da odole, da ne znam, da odgovore, ne znam šta će raditi. Nadam se da će ostati zajedno. A sudeći po ovome, kako se ovde ponašaju, hoće sigurno. Ali na sve to treba odgovoriti, sve to treba preživeti, sve to treba videti. Znaš, to nisu male stvari. Ljudi se igraju sa stvarima tek onako i na tu decu gledaju. Bože mi ti oprosti. Ne znam, meni se čini kao da ja više volim komšijsko kuće nego oni svoju decu. Evo, kunem ti se životom. A onda pričaju kako su velike tate, velike ovo, velike ono. Katastrofalni postupci. Ne razlikuju mi se puno postupci od ovog juneće gulaša i od Marinkovića, iskreno da ti kažem. Iskreno da ti kaže, ovaj, njoj izbacila si to iz sebe. Pa druže nije imala stolicu, rodila je dete, brine se o tom detetu. Sad na Miljanu, ali ovaj, te ljudi malo bre. Pa ovi kako se ponašaju prema ljudima koje vole, koje kažu da vole i s kojima su, pa šta bi nama uradili, druže? Pa žive bi nas pojeli, bre. Znači, to su monstrumi. Ja ne znam za koje to institucije. Ja ne znam da li je to za vezivanje. Ja ne znam da li je to za zatvor. Da li je to po starim metodama iz srednjeg veka da se rešavaju takve situacije. Da li nije. Ne znam kad nam je bilo bolje. Da li tada, da li sada. Ja tad nisam živeo. Ne znam. Ali šta treba s tim ljudima? Ja stvarno ne znam. Da bi napravio neki rezervat i takve idiote. Stavio tamo dok se ne opamete pa puštao dalje. Ne znam šta da ti kažem, ali ako budu odoleli svim tim napadima i svim tim katastrofalnim stvarima koje bivši partner izgovara za Aneli, to jest za majku njegovog deteta koje će sutra sve to gledati, ja stvarno ne znam. I Aneli ga štedi, Aneli ćuti, Aneli je tu svesnija. Aneli je tu svesnija toga da će dete sutra odrasti. Ali da treba da se brani od takvih stvari, treba. Evo najgore. I šta ćemo sad, ubijemo jednu majku maloletnog deteta koja očigledno pazi na to dete. Šta ćemo da uzmemo letvu svi da je tučemo? Zato što je u prošlosti radila te ovakve ili onakve stvari. Okej, šta, evo šta sad? Ona je ovakva, ona je onakva. Okej, jeste. Bila, uradila, sranja pravila, okej, dobila dete, posvetila se tom detetu, tom čoveku. Ja još nisam čuo da je ona u tom odnosu njihovom od 3 godine. Nisam čuo ko je bio s njom, nisam čuo ko je... I neke geđe, gađe, bađe izmišljaju tamo Miljana što je nešto rekla. Razumeš da to ne mislim. Vidi da ti kažem, poenta svega je kakav ona odnos ima prema tom detetu i da je došla ovde da zaradi novac za to dete. To je meni poenta svega i da je samohrana majka. A da li je ona bila loša u prošlosti? Da li je ona ovakva? Da li je ona onakva? Da li je kvarna? Da li je luda? Da li je ovo ko što je pripisuju? Da li je ovo? Da li je radila neke stvari? Na kraju krajeva je sve to manje bitno u odnosu na život jedan koji o kom trebaju da brinu. Znaš, ljudi su odvratni samoživi. Ljudi ne mogu da se pomire sa činjenicom kada dobiju dete. Kada dobiješ dete, moraš da shvatiš da od tebe postoji neko bitnije u tvom životu.
E, oni s tim ne mogu da se pomire, pojedini ljudi, i onda su to ti veliki očevi koji unakaze život sopstvenoj deci. I onda kad ja kažem, pa bolje ga nemati nego mu uništiti život, nego mu dati život i uništavati mu taj život. Onda oni kažu, pa ti, znaš, šta ja, bre, budale bolesne, bre, budale bolesne, naprave decu i useru im se u život. Useru im se, zamisli bre da je neko meni pričao ili tebi da ti se majka jebe s ovim, da ti se jebala s prijateljima svim, da ti je luda. Druže, pa ja to jednom da sam čuo u životu, ja ne bi doživeo ove godine, apsolutno sam siguran. A šta će s tom decom biti, Bog neki mi u pomoć tim, toj deci samo Bog može da pomogne. Ne postoje ni narod, ni institucije, ni ništa, tu već ingerencije svega nestaju i prestaju, samo Boža ako im se smiluje. Pa budu imali normalan život zbog toga što su im očevi jezivi likovi. I Marko, za kraj, još da te pitam za Miljanu. Mm-hmm. Još šta da me pitaš za Miljanu Drvo, da ti kažem jednu stvar. I tu se ovaj klan urotio da Miljanu izbaci, ali je sve to znamo što, šta i kako. Miljana je takva kakva jeste. Svi oni to vrlo dobro znaju. Takva Miljana im je rodila dete, pričamo o tom klanu. Kod takve Miljane su u kući živeli 2 godine, jeli Miljanin hleb od ovoga ovde. Kakvi god da su, vi ste taj hleb jeli, tvoje dete taj hleb jede i vi hoćete Miljanu da izbacite odavde, da ne bi zarađivala za normalnu budućnost tog nekog deteta. Vidi, nikada u životu ovoliku mržnju prema samohranim majkama moje oči videle nisu. Nikada u životu, pričam da kažem samohran, meni, iza mene Miljana samohrana majka, ali ja ne moram da imam empatiju, ili mogu, ali neko s kim si bre, oni pričaju da su se nekad voleli Drvo. Zamislite, oni su se nekad voleli i sad ovo rade jedni drugima. Zamisli šta bi nama uradili koje nikad nisu voleli. Pa druže, pa vidi. Pa, neću pričam te stvari šta bi nam radili. Tako da, ružno, odvratno, bebica koji skače na Darija, koji je Miljanin trenutni dečko, a ne skače na boksera ili na Gačića koji mu se udvaraju njegovoj trenutnoj devojci. Pa Miljani onda mogu sve da rade, a onda Miljana kad im jebe mamu, onda je Miljana kriva. Miljani mogu da psuju dete, pa kakve smo bre svađe Miljana i ja imali, pa šta smo svi imali, pa nismo psovali decu nikad, pominjali jesmo i pominjali, ali nikad psovali. Znači oni psuju, a otac tog deteta sedi i kaže, joj, kako ste, hoćemo da radimo kladionicu, ko će koje mesto biti, druže. Ma neću, veruj mi, neću ovdje ostati do kraja, samo zato da se ne bi s tim ludacima. Našli smo se na ovom mjestu, oni ta mjesta fiksiraju, oni nisu normalni, oni bi majku rođenu prodali za mjesto u realitiju. To je katastrofa, užas živi i ostrvili se na Miljanu, bivši dečko joj napada trenutnog dečka, a on ima devojku, znači, a ne napada Gačića koji se vidno udvara njegovoj devojci i vidno se sviđa njegovoj devojci. On mu je kao okej, on mu je zet prihvatljiv, može ko Zola prošle godine. I sad je Miljana za sve to kriva, onda Ivan skače na Miljanu koja je došla zaradi pare za njihovo dete, onda neko ko je jeo i pio na Miljanin račun skače na Miljanu u čoporativnom napadu. Ajde da on sam skače i priča šta su imali, koga boli dupe nek pričaju. Čoporativno skaču na Miljanu, Milica koja laže Terzu da je Miljana udarila, da Terza skače na Milicu, namešta svog dečka, namešta mu diskvalifikaciju, nameštaju Miljani diskvalifikaciju, samo zato što su zli, bezobrazni i sve ružne osobe. One ankete, ono narod što vidi, ne da su tačne, nego su vrlo blage. Odmah da ti kažem. Postoje mnogo gori epiteti koje oni svi mogu poneti. Znači,
To su stravične stvari. Opet ponavljam, za ženu koja je došla ovde da zaradi za svoje dete, ume Miljana i da troši novac i sve ostalo, ali znamo da Miljana ima negde kontrolu nad tim trošenjem novca, pa ostane i detetu novca. Tako da, ružne stvari od ljudi koji su pričali jedni za druge u određenom periodu svog života da se najviše na svetu vole. A Bebica je samo pokazao da još uvek nije ravnodušan prema Miljani i da nikad neće biti time što je skočio na Darija, udario ga ili gađao nekom teglom ili nečim. Znači, time je to pokazao, a pre toga ga bokser gađa papirićima, a on gađa njega papirićima. Znaš, ono, iju, ko dve žene, ali onda kad je Miljanin dečko u pitanju, kad je Miljana s nekim, onda skače njemu za gušu. Ama, nemoj da mi pričaš, i sad ćemo mi da se pravimo ludi, kao, ma ne, to ne može kao da trpi da ga zove skraćeni mongoloid. To ne može da strpi da ga ona zove skraćeni mongoloid, a mogo je da trpi kada dođe sa seksa sa Zolom, a on ju nosi tačko vitamine. Tu si mogo da trpiš, a sad ne možeš reći da trpiš. Pa trpeo si dve nedelje, pa mu sinoć Teodora za ono što ga je opravdavala kad se posvađala s Miljanom, mu zamera. Znači, loši. Loši likovi, loši ljudi, što bi rekao ovaj pirat. Totalno loši likovi, loši ljudi. I onda kao meni šta braniš Miljanu. Pisao neko ko će poslednji da brani Miljanu. Ali kad je u pravu je i tačka i kraj. Nema rasprave dalje. Znači Miljana je ovde u pravu za takve stvari. Sva što joj rade, sva što joj pričaju, nije ni ona cvećka. Ona je došla da se bori za to. Zašto su oni došli da se bore? Sede po garniturama, žderu, sve su veće, ako čepe se, kreće se ko idioti, gube honorare. Zašto su oni došli? Da budu popularni. Čuj, budeš popularan. Druže, ozi, izađeš bez dinara, imaš muku da se slikaš. Tu stvarno treba biti potpuni imbecil. Potpuni imbecil. Ova jede sve usukanija jeziv lik od Teodora, zato što jede sebe. Ona za popularnost sve ovo radi s Bebicom. Milion stvari ona meni prevrnula očima, rekla, pitala me ko će biti sa mnom kad ja izađem odavde, da li će uopšte neko hteti da bude sa mnom posle ovog debelog vezano za Bebicu, prevrtala očima na njega, pa Terzi isto pričala, Terza meni došla da mi kaže, ja kažem, znam sve to i meni kaže, ali ne znam što njemu ne kaže. Tako da, oni svog gneva i nezadovoljstva u tom odnosu vamo skače na Miljanu jer je rascepljen između dva odnosa. Eto, pakao prave. Ne postoji, evo, nemam jednu lepu stvar, nemam da ti kažem za tu ekipu šta rade. Evo jednu lepu stvar, evo, da bar dobro skuvaju, ne jedem te pomije što oni prave, ali da bar skuvaju nešto, ko što je Bog rekao, pa da kažem dobro, ne mogu ni to da ti kažem, ne mogu ni to da ti kažem, ni trepavice nemaju lepe, ništa nemaju lepo. Katastrofalni su. Evo, najiskreniji. Moram da priznam da sam uživao slušajući te, Marko, kao i uvek. drago mi je ako jesi, ali ovo ti je potpuna istina i to vrlo blaga verzija, jer se kontrolišem, kontam da me ne bi bipovali ostalo, psovo bi ja poprilično. Hvala ti na ovom razgovoru. Hvala tebi, Drvo. Ćao.